Posle nekoliko godina u Kini, kada su mu, kako u šali kaže, dosadile škorpije i čipse od skakavaca, Piroćanac Nenad Antić rešio je da sedne na voz za Severnu Koreju. Besplatna viza lako se dobije. Putovao je sa kineskim turistima, ali je zbog porekla dobio posebnog vodiča. Ta devojka se spremila kao da dolazi cela tura, došao sam samo ja. Kaže, cele noći sam čitala u biblioteci o Jugoslaviji i odmah je povezala kao njihovu spoljnu politiku sa našom. Ono, imamo iste neprijatelje šou. Sličnosti ipak ima, jer mu je Pjongjang na prvi pogled izgledao kao jugoslovenski gradovi. Znači, kad šetate ulicama, vi vidite pionire sa maramama, kapicama, kao nekada kod nas. Kad im kažete hello, oni hello, ali su vrlo rezervisani. Stanovništvo turistima ne prilazi, ali se zato vodiči ne odvajaju od njih. Borave čak u istom hotelu. Za svaku turu imaju pripremljenu priču, ali ako im se dopadnete, odgovorit će vam i na dodatna pitanja. Od porodice, kolika je njoj plata, kako žive, ne znam, pokazala mi mobilni telefon, sve to okej, to njima daje država, znaš, oni imaju i Prada torbe i to sve moraju stranci da vide. Da bi stvorio što jasniju sliku o zemlji o kojoj zapadni mediji uglavnom negativno izveštavaju, pitao je i o osetljivim temama, kao na primjer kako su prihvatili novog lidera. Nisu mislili da je on prava osoba za to, s obzirom da je živio i školovao se na zapadu. Oni zaista vole svoju zemlju, oni bi zaista dali život za nju i to kogod bio lider. Toga nije iznenadilo, ali jesu smart telefoni, moderne građevine, neboderi. Oni će vas odvesti da vidite one najbolje stvari, da odete u najbolji restoran, da ispijete njihovo kraft pivo ili pokazat će vam ono što je najbolje u zemlji. Tvrdi da se strancima ništa loše neće desiti ukoliko poštuju pravila. Idete samo gde vam kažu da je dozvoljeno. Ne fotografišete vojne objekte niti ljude bez njihovog pristanka i iz zemlje ne iznosite ništa što niste platili, ni šibicu. Oni te vode i u neku njihovu knjižaru gde možeš kupiti te transparente, plakate, nemam pojma. Ja sam kupio markicu sa onim njihovim nuklearnim raketama, oni su mnogo ponosni sad na to. Ni u jednom trenutku se nije osjetio ugroženo, ali imao je utisak kao da je pod prismotrom. U vozu mu se pridružio zanimljiv saputnik. Sumnja da je špijun. Vi ste totalno odsečeni od sveta što se tiče interneta, telefona. Njihovu karticu ne možete da kupite. Ako ste kratko tamo, možete u hotelu da se javite, da napišete e-mail ili tako nešto, ali nisam hteo da se logujem iz Severne Koreje. Za iskustvo na kojem bi mu mnogi putnici zavideli, ovaj Piroćanac izdvojio je oko 600 evra. Nije imao na čemu da štedi, jer je kupovina suvenira jedini dodatni trošak, a poštanskim markicama sa balističkim raketama nije odoleo.